Pašte mi doveo ovde Hadaru, slušaj. Brate, to nije pašte, to je miš. Miš, opa! Dželje! Vitski miš, a te, a strah mi se od miša? Zijela te strah od miša. Da pita, drži ga! Drži! Ko te nije strah, si. A ti ćeš mene da biš, ja ću pita, drži ga! Brat moj, gdje mi kakve dobro? Dođe laži vladu, bre. Pita! Beži, oće pinđo, nisko metal, će pinđo. Evo pinđo, neću pinđo. Pinđo, slušaj, ne. Drži nogu. Obojcu. Bojcu! Oto do WC. Čeće, ne WC, ne mora, nema. Da, pinđo, drža! Dopamiram, pinđo, piki. Pinđo, pikice. Pica, ki, bubi.